Konačno sam dobio unapređenje. Posle dosta godina mukotrpnog rada u jednoj eksport-import firmi, sistem me je prepoznao i bio sam adekvatno nagrađen. Lepa povišica, dobar stan i novi službeni auto. Dobra motivacija da posao koji sam inače radio dobro radim još bolje i da se potpuno posvetim njemu. Sa svojih nepunih 30 godina i lepog izgleda primetio sam kako me par koleginica gleda najblaže rečeno čudno. Jednog dana na pauzi mi je prišla jedna koja je prednjačila u gledanju i zacvrkutala. Kolega, ovog vikenda je seminar na Zlatiboru, hoćete li nas počastiti vašim prisustvom? Ja, to je ovog vikenda. Pravio sam se lud jer sam inače mrzeo ta poslovna okupljenja, team buildinge i ostala primoravanja na druženje sa ljudima sa kojim nisam bio toliko blizak. Još jedan razlog što mi se nije išlo je Zlatibor. Uopšte nisam volao da vozim tim putem kroz one krivinčuge, posebno u ovo doba godine kad je asfalt mokar od jesenje kiše i kada brzo pada mrak. Dođe i taj petak. Spakovah se i krenuh. Krenuo sam odmah posle posla da bi gore stigao za dana. Isto veče, žurka u hotelu. Lepa žurka. Sutradan neki manji seminar i opet druženje i sprdnja. Otprilike da se ti seminari prave da bi se ljudi družili, a ne da bi nešto naučili o poslu u kojem treba da radim. Neću da grešim dušu, bilo mi je lepo, za razliku od prethodnih seminara gde sam se živ smorio. Ceo protokol je bio gotov u nedelju popodne. Dok sam se organizovao da pođem nazad u Beograd, već je pao mrak. Sranje, pomislih, baš ne volim da vozim u vodanoću. Krenuo sam nazad. Bio sam sam u kolima. Auto nov, dobar, samo je klizio po zlatiborskim vrletima. Pri dolasku sam zapamtio jednu lakat krivinu i jedan uspon pored nje. Samo da onu krivinu prođem, bit će mi lakše, pomislih. Noć mrkla, nigde mesečine niti bilo kog izvora svetlosti. Kako sam se približavao krivini i auto je počeo malo da štreca, da cima. Sve u svemu čudno se ponašao. Video sam krivinu, sada je auto tresao kao lud. Kako bre, šta ti je konzervo, kupili su ti pre 2 meseca. Onog trenutka kad sam ušao u famoznu krivinu, auto je stao. Mrtav, nema ni muzike ni svetala. Pokušao sam da ga upalim, ali ništa, bez uspeha, čak nije hteo ni da vergla. Odjedanput, posle par trenutaka, nešto je počelo da mi trese sedište. Premro sam od straha. Kao da neko sedi iza mene i rukama drma naslon. Ali drma muški. Prestravio sam se, pogledao u retrovizor, nije bilo ničega, nikoga. Taman sam pomislio da otvorim vrata i da počnem da bežim, auto se upalio i trešenje je prestalo. Ali kad sam pogledao napred, pod svetlima farova, napred tik uz branik stajala je neka odvratna baba, sva odevena u neke crne rite, pocepana i prljava. Prva misao mi je bila gazi, međutim nisam. Ona je lagano obilazila auto, ne skidajući pogled sa mene, gledajući me pravo u oči. Skamenjen, gledao sam šta radi. Otvorila je zadnja vrata i sela na sedište. Umro sam od straha. Opet sam osetio par udaraca u sedište. Moj mozak je to obradio kao signal da treba da vozim. Nabao sam gas koliko sam mogao. Tresao sam se, preznojavao, psovao i seminar i koleginicu i komplet firmu. Babu sam gledao u retrovizoru i tek tad sam primetio da joj oči tinjaju blago, crvenkasto, kao da 2 upaljene cigarete. Već van sebe od straha, pojma nemam koliko dugo sam vozio. Na jednoj zaravni, kao i prvi put, auto je cimnuo par puta i opet se ugasio. Opet mrkli mrak. Srce mi je sišlo u pete. Nisam znao šta da radim, samo sam čuo glas kao od samog đavola. Ne bi se dobro provao da me nisi povezao. Auto se opet upalio, svetla, radio, kao da se ništa nije desilo. Pogledao sam u retrovizor, nema babe. Nagazio sam gas i dalje veoma uznemiren. Posle nepun kilometar naišao sam na pumpu. Jedva izašao iz kola.
seo i naručio kafu. Jeste li dobro? Upita me konobarica. A? Jeste li dobro? Izgledate kao da ste videli duha, reče i nasmeši se. Dobro sam, uzvrat tih smešaka, u sebi sam crkavao od straha. O tome nisam nikada pričao nikome. Do sada.